Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate Oko, ja sam Zoran Stanojević. U našoj seriji razgovora sa liderima stranaka i koalicija koji imaju najveće šanse za ulazak u parlament na predstojićim izborima, večeras razgovaramo sa Vojislavom Šešeljem, predsednikom Srpske radikalne stranke. Dobroveče i hvala što ste došli u Oko. Hvala što ste me pozvali. Srpska radikalna stranka je do sada učestvovala na svim izborima koji su ikada organizovani od kad stranka postoji. Je li vaš običaj da donosite odluku da li ćete učestvovati i jeste li takvu odluku doneli? Mi smo doneli takvu odluku još na kongresu stranke 4. maja ove godine u Hrtkovcima. Ali ostavljena mogućnost, meni su date odrešene ruke ako budu baš okolnosti tako nepodnošljive, da odluku opozovemo i da bojkotujemo. Šta bi to moglo izazvati? Naprimjer, ako bi vladajuća stranka forsirala mnogo malih, beznačajnih, marginalnih stranaka, tako što bi im sama skupljala potpise da napuni onu listu, da napuni glasački listić. E, to je ono što nas onda ugrožava, jer to dovodi do cepanja biračkog tela, svaka od tih stranaka 0,5%, 1%, i to onda zaista deluje loše na sve opozicione stranke, to je povoljno samo za najveću stranku. To znači da je vaše učešće na izborima ipak uslovljeno još uvek? Pa moglo bi da se desi u nekim najnepovoljnijim okolnostima da to dovedemo u pitanje. Da li ste vi kao stranka zadovoljni izbornim uslovima? Pa nismo zadovoljni izbornim uslovima zato što se nekim sredstvima mimo zakona menja izborna volja građana. Mi smatramo da bi trebalo uslovi da budu striktno ravnopravni, dakle, pogotovo u smislu medijskog predstavljanja stranaka. Najveća stranka ima najviše novca. Najviše dobija od države, a ima i najviše sponzora. I ona može da zakupi ogromnu količinu termina na svim javnim glasilima, elektronskim glasilima, posebno onim sa nacionalnom frekvencijom. Stranke koje nisu tako jake, mi još nismo tako jaki, nekad smo bili, uglavnom moraju da štede ono malo novca što dobijaju od države, to mi i radimo. Ili da nađu sponzore. Pa gde da nađemo sponzore? Kad su svi sponzori oko vladajućih stranaka. Sponzori se pojavljuju ako i mi postanemo vladajuća stranka. Imam ja takvo iskustvo kad smo bili u vlasti krajem 90. godina. Odjednom, svi potencijalni sponzori su otvorenih vrata, spremni da razgovaraju, da finansiraju poneku aktivnost i tako dalje. Znate, a kad ste opoziciona stranka, sponzori se distanciraju i ne žele da budu viđeni u vašem društvu, jer izazivaju podozrivost režima. I šta vam onda smeta, osim tog načelne činjenice? Pa, na primjer, trebalo bi elektronski mediji sa nacionalnom frekvencijom da svim strankama odrede određen broj besplatnih termina za emitovanje spotova ili da se ti spotovi ukinu. Inače, ti spotovi su zabranjeni van predizborne kampanje. Jer spotovi nisu izlaganje programa i objašnjenje programa. Ali to postoji u celom svetu. Postoji u celom svetu, ali tamo ko je dovitljiviji postigne neki efekat. To je jedna vrsta prevare građana također, je li tako? Nama nedostaju ona sučeljavanja koja smo imali. Sad ćete reći da je svaki marketing prevara građana? Ili svaki... Pa, u principu, svaka propaganda sadrži značajnu notu prevare. Naprimjer, evo jedan banalan primjer. Ne možemo živjeti više od one reklame na nekim televizijama gdje mala devojčica hoće da kupi obojeni toalet papir, a otac je ubeđuje da ne kupuje to jer je to od reciklirane hartije, nego da kupi beli, pošto je to direktno iz dereta proizvedeno. I ovo je sad marketing što radite? Ma, pazite, ne, ovo je jedna kritika javna. Pa baš treba da kupujemo ono što je od reciklirane hartije. Jer celuloza se kuva na skoro 2000 stepeni. Nemoguće je da ostane neka materija nerastvorena ili neka bakterija neubijena, neki virus. Sad, da to prevedemo na politiku. E, tako treba i u politici također da se dešava. Nama nedostaju oni okrugli stolovi koje smo nekada imali na RTS-u i duža predstavljanja političkih stranaka. Počeli smo sa sat i pol vremena, jel se sećate?
90. godine svaka se stranka predstavljala sat vremena. Pa još sat vremena predsjednički kandidat. Pa je bilo okruglih stolova i to smo imali sve negde do kraja 90. godina. Ali umeđu vremenu konkurencija na elektronskim medijima i merenje rejtinga je pokazalo da to baš i ne daje neki dobar rezultat. Kad su tako ekstenzivna. Za vas da, ali za gledalce... Treba to narodu priuštiti. Hoće li gledalac to da gleda ili nešto drugo? To je njegova volja. On samo promeni kanal. Sad obično imamo po 200 raznih kanala, je li tako? Što ovih... Domaćih što strani. Što domaći, što strani, što na raznim ovim kablovskim mrežama i tako dalje. Nije to više problem. Jeste. I nije niko prisiljen da gleda ono što ne voli. Ali je vrlo značajno kad možete da sučelite stavove, da polemišete, da se možda i posađate oko nekog pitanja. Nikad se nije desilo da je svađa i studija prenešena posle u vaše kancelarije gde bi bili počašćeni ili na ulicu. Pa tu i tamo, ali ajmo da... Pa nije bilo, nije bilo. Dobro, neću da otvoram tu temu, ali da se vratimo na pitanje okruglih stolova. Imali ste mogućnost da učestvujete na ovim pregovorima, to jest razgovorima vlasti i opozicije uz posredovanje EU parlamentaraca. Zašto niste... A šta će nama evropski parlamentarci kao posrednici? Mi smo najveća opozicijona stranka u parlamentu. Hoćemo dijalog, nudimo dijalog. Otvoreni smo za dijalog. Prihvatamo da učestvuju sve parlamentarne stranke. Ali šta će nama strani posrednici? I šta će nam nevladine organizacije? Tri čoveka registruju u policijskoj stanici nevladinu organizaciju. I sad su oni neko i nešto. Šta su? Nula su. Da, ne znam šta će vam, ali tu se dogovaraju izborni uslovi. Tu bi trebali da budete kao stranka da biste znali šta će biti dogovoreno. Mi najbolje znamo šta nas tišti. I neprekidno smo jaukali zbog toga. I neprekidno iznosili primedbe i sugestije i tako dalje. To još uvek radimo. Ali mi se i međusobno najbolje poznajemo. Šta će nam onda posrednici? Šta će meni neki bivši evropski parlamentarac, bivši? Oni više nisu poslanici. Oni su penziji, oni su već u autu odavno. Ali... I oni nama da sole pamet ovde. Pa ne, to je ponižavajuće. Ali imaju moć. I znači mogu da... Oni lično da se... nemaju nikakvu moć. Oni su samo sredstvo. Onaj koji ih je poslao ima određenu moć. A šta će nama ta moć? Hoće li nam ta moć diktirati unutrašnje prilike u državi? I evo sad su naveli vladajuću stranku i... Aleksandra Vučića kao predsjednika Republike da pomere izbore u odnosu na onaj datum koji su planirali. Ali ne van zakonskog roka. Ne van zakonskog roka. Sljedeći je pritisak da ih pomere za jesen. Evo, ja sam danas se malo više u šali nego u zbilji, ali ne bi me iznenadilo da se to desi. U dobacivanju sa predstavnicima vladajuće stranke rekao, odustaćete vi od... aprila, nego ćete pomeriti za oktobar, novembar ili decembar, kad vas pritisnu. Kad im počnete popuštati, onda tome nema kraja. A evo mi se možemo dogovoriti. Dakle, važno je medijsko predstavljanje stranaka. Važna je kontrola na biračkim mestima. Tu moramo sve na pravilnosti ispraviti. Važni su jedinstveni birački spiskovi. I važno je da stranke ne podmičuju glasače. Može se u kampanji deliti propagandni materijal, štampani materijal i lepiti i tako dalje. A šta to znači kad vi sad, pošto ste najjači, najveći, imate najviše novca, pa još uz veliki popust negde pokupujete zalihe ulja, šećera, brašna, pravite pakete. Ali zalepite materijal na to. Pravite pakete, zalepite materijal i odete i na taj način obevažete ljude da za vas glasaju. Jer većina ljudi smatra, ako mu je prihvatio poklon, da je na taj način i vezan. Ali niste rekli da bi... Većina ljudi su onako, imaju osjećanje morala u sebi. I kažu, evo on mi je ovo dao, sad ja imam obavezu prema njemu. Ali niste rekli da vam je to presudno za odluku o učestvovanju i neučestvovanju? Presudno nam je ovako dođe do manipulacije marginalnim strankama. Zaista je to nešto nepodnošljivo onda. Čak ima i praktični razlog. Onda se onaj manji deo novca koji se deli na početku kampanje iz državnog budžeta deli na suviše veliki broj stranaka. I neki kupe auto, neki obezbede celu porodicu. Imali smo slučaj nekog Sakića iz Kruševca pre 20 i više godina koji je formirao novu radikalnu stranku.
i pa poredao svoju suprugu, sinove, snaje na listu i dobio od države novac i naravno oni podele novac jer taj novac više niko nije kontrolisao posle. E tako vam je sada. Kad imate malo novca, pa vam još veštački ubace neke stranke koje učestvuju s vama u podeli kao da su i oni ozbiljna stranka. Ukoliko... A pazite, novac je u kampanji veoma važan, to znate. Mi nemamo neki rezervni izvor novca. I ono što uštedimo, ovo što dobijamo mesečno od budžeta, to je naš glavni novac i što dobijemo od države u kampanji. Jeste uštedili dovoljno? Pa šta ja znam koliko je to dovoljno. Nije zanemaljiva suma koju smo uštedili. Štedili je, štedimo neprekidno. I od članarina se nešto uštedi i tako dalje. Mi smo stranka koja nikad ne plaća kafanske račune ili šta ja znam. Nikada mi ne podižemo gotov novac sa računa. Plaćamo sve preko računa da se svakom dinaru zna trag. Ali ne možete, dakle, tu ste u startu neravnopravni. Da pređemo na pitanja posle izbora. Pitanje Kosova i Metohije, pregovora sa Prištinom, će biti, to je nadpolitičko pitanje u Srbiji, znači iznad svih ostalih pitanja. Vi ste, ako se ja ne varam, posljednji neki vaš plan je bio zamrzavanje konflikta. Ne znam da li ste posle toga imali neke... Pa imali smo, mi smo izašli sa planom razdvajanja srpske i albanske zajednice na Kosovu. Ali da Kosovo ostane formalno u sastavu Srbije. I da država Srbija drži granične prelaze, carinu i odbranu. A sve ostalo da budu autonomna prava Albanaca. Ali ovih 10 opština, izvinite, gde u većini žive Srbi, da bude direktno prikopčano centralnoj Srbiji. Autonomija da se odnosi samo na one opštine gde su u ogromnoj većini Albanci. Albanska strana u startu kaže da ne pristaje na takve, čak i na razgovore o tome. Da li biste vi, kada biste bili u vlasti, išli na pregovore sa Prištinom? Išli bismo na pregovore sigurno i nijednu inicijativu ne bismo unapred odbijali. Ali ne bismo prihvatili da se pregovara dok se ne ukinu ove takse koje su protivpravno uvedene i koje su suprotne CEFTA sporazumu. Ne znam zašto naša vlada i na međunarodnom planu preko CEFTA sporazuma nešto nije tražila da se to što preukine. To traje već skoro godinu dana. Dalje, mi ne bismo pristali da se razgovara o novim stvarima dok se ne zaokruži proces konstituisanja zajednice srpskih opština. Jer Srbi su sve ono na što su se obavezali. Mi smo bili protiv jednog i drugog paketa Briselskog sporazuma. Čak tražili da to Ustavni sud poništi, pa je Ustavni sud odgovorio da to nisu pravni sporazumi, nego politički. Ali ste ipak ste podržali Srpsku listu na posljednjim i pozvali se... Zato što je to bio najpametniji potez. A to znači da podržavate državnu politiku prema Kosovu i Metohiji? Pazite, mi nismo opozicija državi Srbije. Mi smo izrazito patriotska stranka. Ali možete da imate drugačiji stav u odnosu na vlast. Imamo drugačiji stav i mi nismo kandidovali svoju listu na tim izborima. I nismo uopšte našu stranku registrovali u Prištini pod albanskom vlašću, separatističkom. Ali u ovom slučaju je bilo za nas kao Srbe važno da sve srpske glasove dobije srpska lista. Da sve ono što je predviđeno tim njihovim propisima, ustavom, zakonom i tako dalje, o prisustvu 10 srpskih poslanika, da sve to budu poslanici iz srpske liste, a ne oni iz Srbi kojima manipulišu direktno Šiptari. E to nam je bilo važno i zato smo pozvali naše članstvo. Nije to zanemaljivo članstvo, znate. Imali smo mi tamo nekoliko hiljada glasova na prošlim parlamentarnim izborima. To je mnogo na Kosovu. Kada je u pitanju Crna Gora, da li tu podržavate državnu politiku? Pa ne. Danas sam se o tome izjasnio na konferenciji za štampu. Mi tražimo od predsednika Republike i od vlade Srbije mnogo oštriji kurs prema Crnoj Gori. I ovo, ne slažem se s ovim što je izjavio Aleksandar Vučić, da on ne može da se meša u crnogorske unutrašnje poslove. I te kako može, kad se radi o poštovanju građanskih prava, ljudskih sloboda, sloboda verskih zajednica i tako dalje. Vi biste se mešali? Mešao bi se, naravno. Šta bi sad uradio da sam na njegovom mestu? Je li ovo danas izglasano? Ja ne znam sad poslednje vesti. Ne znam, nije predlog. Ja bih odmah tražio za Božića. Tražio bih hitnu sednicu Saveta bezbednosti.
da Savet bezbednosti o tome raspravlja. Tu se ugrožavaju nacionalna prava srpske zajednice koja iznosi 30% stanovništva. Srpske pravoslavne crkve u celini. Naši hramovi su tamo mnogo stariji od crnogorske države. Oni su iz vremena kad je Crna Gora bila čvrsto srpska država. Znate, naravno, da Crnogorci imaju drugačiji potpuno stav u odnosu... Ma mogu ga. Ma šta znači njihov stav? Znate, to je stav bez morala i bez karaktera. Crna Gora je međunarodno priznata 1878. Ali malo pre ste rekli da biste u svake razgovore ušli spremni da čujete. Znači, morali biste da čujete i taj... Naravno da bi bio spreman, ali bi bio oštar u tim razgovorima. Ne možemo se igrati sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Niko nema pravo da otima njene hramove. Niko nema pravo. Pašće krv. A je li to bolje da izbjegnemo? Ja mislim da je bolje da izbjegnemo da padne krv. Ali ovo se mora zaustaviti. Ovo je nepodnošljivo. Da, ajmo da pređemo na unutrašnje političke teme u Srbiji. Mnogi u opoziciji ili, da kažem, u delu opozicije vas ne smatraju opozicijom. Gde vi vidite Srpsku radikalnu stranku na toj liniji vlasti i opozicije? Gde se postavljate? Pa to su uglavnom neznalice koji misle da je biti opozicija neka vrednost. Cilj je biti vlast, a ne biti opozicija. Šta znači to kada neko kaže niste prava opozicija? A šta je to prava opozicija? Jesu to oni što napadaju na silu i ulaze u državnu televiziju? Što unose motornu testeru? Je li to prava opozicija? Gde je to opozicija? Gde u svetu? Ali malo pre ste nekoliko puta sebe pomenuli u kontekstu opozicije. Zato vas jeste, nekad... sad smo opoziciona stranka koja želi što pre da postane vladajuća. Smisao bavljenja politikom je da stranka postane vladajuća kako bi svoj program realizovala. Ne ono što je govorio Tomislav Nikolić da bi stekao privilegije. To je otvoreno govorio. Ali teško da to možete sami da postignete. S kim biste pristali da se udružite i pod kojim uslovima da biste ostvarili svoje cilje? Više puta sam se izjasnio. S ovim prozapadnim strankama ne. Ja nikad nisam pristajao da idem u strane ambasade po svoje mišljenje. Šta znači prozapadnim? Pro-EU ili kako? Pro-evropskim, pro-američkim. To je, na primjer, ovo sad, kako se zove ovi... Zajedno za Srbiju. Kako se zove ovo? Savez za Srbiju. Pa dobro, pa Srpska napredna stranka je također... E, sad, što se Srpske napredne stranke tiče, ja sam više puta izjavio, nek se odreknu Evropske unije, možemo koaliciju da pravimo. Rekao sam Aleksandru Vučiću više puta javno, molim vas. Pošto su vremena i stranci poručivali da ako se odreknu te politike, molim da ste spremni. Molim vas, Aleksandru Vučiću sam nekoliko puta me pozivao u zvaničnu audijenciju. Ja nisam se odazivao. Jednom su imali zvaničan susret, ali u zgradi Narodne skupštine. To je bio prvi susret, ko kad se dva pingvina sretnu negde blizu južnog pola. E, toliko je hladan bio to susret. Malo se to postaje otkrajilo, zahvaljujući ruskom ambasadoru i našim tim viđanjima na prijemima u ruskoj ambasadi. Ali sam rekao da neću nikad otići u njegov kabinet, u zvaničnu audijenciju, dok tamo ne skine zastavu Evropske unije. Ta zastava je nelegalno tamo istaknuta. Mi smo članica Evropske unije, niti ima pravo da se kitimo tom zastavom. Tamo treba da budu samo srpska znamenja. To znači da ne biste pristali da stavi recimo ni rusku ili kinesku zastavu? Rusku i kinesku bi, zato što su to naši tradicionalni prijatelji. A po čemu se onda razlikujete? Jer odustajete odmah od svog principa. Ne, odustajem. Razlikuju se potom i Rusi i Kinezi od ovih zapadnjaka, od zapadne Evrope i Amerike, zato što nas Rusi i Kinezi još nikada nisu bombardovali. Evo, samo to je dovoljno da vam kažem. A ne sve ostalo, koliko nam sad pomažu, koliko nam Rusija pomaže i u nabavkama na oružanja i zaštiti naših interesa u Ujedinjenim nacijama i na sve druge načine. Koliko nam je Kina pomogla što je kupila Sartid i Bor? Koliko je Evropska unija pomogla kroz razne vidove pomoći i kroz američku pomoć? Ona više otima nego što pomaže. Prvo, svake godine više od 3 milijarde evra u Srbiju dolazi preko banaka i pošta doznaka naših radnika u inostranstvu. Možda čak i više, da. I onda ona Tadićeva politika ukidanja carina na skoro sve robe iz Evropske unije dovela je do toga da smo preplavljeni stranim robama koji uništavaju domaću proizvodnju
i isisaju te devize koje naši gastarbajteri šalju rodbini. Je li to kritika vaše i sadašnje vlasti što to dopušta onda? Pa ona još ništa nije uradila da to spreči. Mi, na primjer, neprekidno zahtevamo da se slomi kičma tom uvozničkom lobiju. Kod nas uvozi sve i svašta. Uvoze se otpadci od mesa. Da, ali ne radite iz evropskih klanica. Ne radite baš na sticanju sponzora sa tim stavovima. Pa dobro, ali moj cilj bavljenja politikom je dobrobit za Srbiju i srpski narod, a ne sticanje sponzora. Ali kako ja nikada nisam bio lakom na novac, da znate. Da. Nikad nisam ni privatno, ni stranački nisam bio lakom na novac. Moram samo još jedno... Ako nam je neko nešto darovo kao stranci, nikad nismo prihvatali da za uzvrat učinimo to i to. Pomenuli ste Ameriku nekoliko puta takođe u negativnom kontekstu, a prilično ste pozitivno reagovali na izbor Donalda Trumpa. Jel to znači da ga... Ne da sam pozitivno reagovao, nego sam najzaslužniji što je Trump pobedio. Jeste vi svesni toga? Jel vi ne smatrate... Kad je Biden bio u poseti Srbiji, mi smo demonstrirali protiv Bidenove posete i tad smo sašili nešto oko 1200 majica sa Trumpovim likom, i u tim majicama se pojavili pred predsjedništvom Srbije. Ti prizori su obišli celi svet. Onda sam pozvao sve Srbe koji žive u Americi, koji imaju američko državljanstvo, da izađu na izbore i da glasaju za Trumpa. Neposredno pred izbore, Clintonova je bila jača u Michiganu, u državi Wisconsin, u Indijani, u Ohaju i Pensilvaniji. Ohaju je bio na ivici. Ne, bila je jača u Ohaju. Na izborima Trump je pobedio svih tih pet država. To je bilo presudno. Pobedio je u Michiganu, je tamo ima mnogo Srba. Uzimate na sebe tu zaslugu za Trumpa. Je li vam vratio lepim? Nisam ja s njim imao nikakva kontakt. Ne treba meni ništa da vrati. Samo vam je bio cilj da Hillary izgubi. Da Clintonova izgubi. To mi je bio ključni cilj. A sad... Od Trumpa šta nas čeka, ja još ne znam. Evo, prošlo je već jedan njegov mandat. Bilo je i tako, ali nije bilo onih najgori pritisak, je li tako? Da, možemo reći, ali dobro, to je sad pitanje... Bilo je lakše nego pod Clintonom. E sada, šta će biti u njegovom sljedećem mandatu, to mi unapred ne znamo. Vidim da već pozivate Srbe da ponovo glasaju za Trumpa. Ne, sad su se pojavili drugi pozivari, sad će iz vladajućih stranaka, vidim... Ali pošto već pomenite kao siguran njegov drugi mandat. Da će i Ivica Dačić to da radi, pa da će da radi ovaj Marinković, potpredsednik Narodne skupštine, on je iz Socijaldemokratske partije. Znači, vaša pomoć više ne treba? Pa, slušaj, ako me neko pita od američkih Srba i ako dođe do toga, i treba da vidimo ko će biti protiv kandidata, ako Biden bude, pa naravno da ćemo opet Trumpa podržati. Dakle, moguće da ću ga opet podržati, ne znam unapred. Ali u svakom slučaju je bolje da on pobedi nego neko poput Bajdena. Kad već govorimo o tim svetskim pitanjima, ima nekoliko bitnih stvari koje dotiču i Srbiju. Jedna od najbitnijih je migrantska kriza. Kakav je vaš stav prema tome, imamo tih priča da bi ovaj prostor, ovaj region mogao da bude... prostor na koji bi došao veliki broj migranata iz Zapadne Evrope, a verovatno vraćenih, znači, a možda i nekih novih. Je li vi se pribojavate od toga ili mislite... Zapadna Evropa se priprema da vrati verovatno Albance, Turke i sve one koji nisu baš prihvatili sistem zapadnjačkih vrednosti. Ali oni imaju svoje države u koje mogu da se vrati. Jeste, ali što ne bi popunjavali Srbiju ako im je to usput negde, ako njihove države neće da ih prime. Jel se sećate... Čim je okupirano Kosovo i Metohija, odmah su krenuli sa zahtevima iz Zapada da se svi Albanci koji su u Nemačkoj tražili azil vrate u Srbiju. Da se sećate toga. Ne samo Albanci, i Romi. Mi smo za politiku... Poreklom sa Kosova. Znači nisu vraćali oni iz Albanije, nego one samo sa Kosova. Jeste, ali mi smo za politiku koju vodi i mađarski premijer Orban po tom pitanju. Striktno zatvorena Srbija. Iz humanitarnih razloga možemo da primimo malu decu, možemo da primimo trudnice i majke sa malom decom. Vidite ove muškarce koji su oko odbrda odvaljeni, mogu volu rebra i šupaju, što ne idu da se bore da se dovrši oslobađanje Sirije. Evo, sirijska vojska uz rusku pomoć i iransku uspela je... Građanski rat se vodi, nisu svi na istoj strani. Znači, nisu svi na istoj strani. Šta da ja sa štitim one koji su protiv legalne vlasti u Siriji, jel takve?
Neću ni takve da štitim. Pošto imamo malo još vremena, moram da pređem na sledeće pitanje. Niste kao opoziciona stranka puno reagovali na pitanje zagađenja u Srbiji, koje je dosta aktuelno poslednjih meseci. Pa jesmo, uvek reagujemo na to. Uvek smo reagovali i uvek ćemo reagovati. Ne preterano bučno. Pa šta znači to preterano bučno? Ne možemo ukidati neke industrijske grane zato što zagađuju vazduh. Iz Evrope će ići ultimatum da ukinemo sve naše termocentrale. A mi to zadugo nećemo moći. Na ugalj. Na ugalj. Pa termocentrale su ili na ugalj ili na naftu. Mogu i na gas da budu. Mogu i na gas, ali još nismo tako proizveli. Moguće. Ako Rusi budu hteli da investiraju, moguće da proizvodimo te gasne termocentrale. Još jedno... Ali pazite, i gasna zagađuje vazduh s tim što je mnogo čistija od ove na ugalj. Jer ta na ugalj svakakve materije izbacuje u atmosferu. A gasna izbacuje samo ugljen dioksid i čistu vodu stvara. Ali recimo, kao opoziciona stranka, mogli biste da steknete neke poene ukoliko biste se stavili u zaštitu građana vezano za zagađenje? Pa pazite, ima tu dosta manipulacija. Evo, na primjer, odjednom se pojavljuju sad neke demonstracije u Boru zbog zagađenja. A Bor decenijama nije imao leba. I sad kad se sedio borski bazen, sad kad su Kinezi preuzeli vlasništvo, oni su samo našu državu spasli od oko milijardu besmislenih ulaganja, milijardu evra godišnje. Jel znate da je toliko išlo iz državnog budžeta? I odjednom je država počela lakše da diše. To znači da tu državnu politiku podržavate? Pa što se tiče prodaje Kinezima, Satida i Bora, to smo sa obe ruke podržali. Šta su vaše najveće zamjerke? Podržali smo i prodaju NIS-a. A šta su zamjerke vlasti? Pazite, nije baš bio povoljan ugovor o prodaji NIS-a. Ja mislim da smo mi bili na vlasti da bismo dobili mnogo višu rudnu rentu. Možda i do 10%. Ali ne zaboravite, tek kad je prodat NIS, ustanovljeno je da je on imao prikrivene gubitke. Jel se sećate toga? Da, dobro. Javnost je obaveštena. A sad je NIS glavni punjač srpskog budžeta. Dakle, poslednje pitanje praktično, koje su vaše zamjerke onda aktuelnoj vlasti kao neko ko je u opoziciji? Prvo, aktuelna vlast mora da vodi mnogo ozbiljniju borbu protiv kriminala i korupcije i pokazala se vrlo bolečivom u borbi protiv kriminalaca u sopstvenim redovima. Koji god je do sad ministar uvačen u kriminalu i korupciji, nekako su bolečivo prema njemu postupali. Još uvijek to rade. Imamo guvernera Narodne banke plagijatora. Pazite, ona je plagirala doktorsku disertaciju. A što je najgore, nije ona nestručna. Ona je znala to, mogla to i sama da napiše da se potrudila. Treba mnogo više truda uložiti, ona je lenčuga. Ali ne kritikujete njenu politiku, kako vodi politiku Narodne banke? Pa kritikujem i to sam iznosio javno, možda jednom prilikom i na vašoj televiziji. Ne valja kurs suviše čvrstog dinara. Mnogo bi bio bolji kurs. Otprilike pada dinara od 1% godišnje. To bi išlo na podsticanje izvoza, a smanjivanje volje za uvoz. A ovako su najviše uvoznici protežirani, su više jakim linarom. Ali se lako prilagode ako znaju da će linearni pad biti lako... Pa dobro, linearni, ali postepeni. Pa brže će se prilagoditi oni nego izvoznici. Ovo je preterano jak dinar, 117. Da. Trebalo je već da je stiglo otkad su oni na vlasti 7% godišnje, pa bi bilo već negde 125, je li tako? Da. E, dakle, to je ono što je zamerka Narodnoj banci. Inače, Narodna banka mnogo novca troši na razne besposlice. Sav višak novca ona bi trebala da predaje u državni budžet. A svi zaposleni u Narodnoj banci da imaju plate usklađene sa platama u ostalim državnim institucijama. Zato se zalažemo za platne razrede. A ne guverner Narodne banke da ima 600 ili 700 hiljada dinara platu. Ne može, i to je nezasluženo. Ja znam da banka ostvari veliki prihod zato što novac iz primarne emisije daje na kamatu poslovnim bankama. Da. I to donosi veliki prihod. Jer primarna emisija ide pa ide. I što je država ekonomski više ozdravila, to je potrebna veća količina novca u opticaju.
U jednoj samo rečenici, šta očekujete u 2020. pošto smo na samom kraju? Pa mislim da nije zdravo za narod i državu da sami naprednjaci osvoje apsolutnu većinu u Narodnoj skupštini. Mislim da oni moraju biti brojem glasova naterani na koaliciju sa nekom patriotskom strankom, jer bi tad došlo do usaglašavanja programa, do uravnoteženja politike i lakše borbe protiv kriminala i korupcije. Ali ono na čemu najviše insistiram... Da nađu patriotsku stranku koja je za Evropsku uniju. Molim? Da nađu patriotsku stranku koja je za Evropsku uniju. Nema takvih. Da. Nema takvih, nego i oni da shvate jednom da nikad nećemo biti primljeni u Evropsku uniju. A da. Zato se sada zalažemo da se izvrši... Jel se da. Čujem šta govorim? Čujete se, verovato, da. Dobro, nešto je ispalo, da. Ko zna. Ali možda iz moje noge. A, da vam kažem. Sada je naročito važno da se pre izbora napravi rekonstrukcija vlade. Da. Oni tu oklevaju. Hvala vam, gospodine Šešelj. Poštovani gledalci, gost Oka bio je Vojislav Šešelj, predsednik Srpske radikalne stranke. Sutra u ovoj emisiji Ivica Dačić, predsednik SPS-a. Ostanite uz RTS.